Jastrebačka ulica dužine 550 metara asfaltirana je posle zamene vodovodne mreže. Ovde je pre izvesnog vremena rađena i telekomunikacijona mreža i ulica je zaista u lošem stanju, a pre jedno mesec, dva kada sam obilazio ovu ulicu, kada su krenuli radovi na vodovodnoj mreži, obećali smo i potpuno novo asfalt i ja želim najpre se zahvalim ljudima u ovoj ulici na razumevanju i na strpljenju. Znam da im nije bilo baš prijatno dok se radila i vodovodna mreža i posle toga dok se stabilizovala cela ulica. Ono što nas očekuje u ovom delu grada za sledeću godinu, radi se projektna dokumentacija za Berilovski put, znači put prema Berilovcu koji je takođe u lošem stanju. Radit ćemo ga u fazama. Izvođač radova je firma Trace PZP iz Niša. Vrednost je oko 5,5 miliona dinara bez PDV-a. Finansira je naravno gradska uprava kao i za sve druge investicije. Dakle, pripremni radovi su završeni još ranije. Rađen je sada nulti sloj asfalta i sada završen sloj oko 4 cm debljine. Radit će se i trotoari tamo gde ih ima. To će uslediti narednih dana i očekujem da do kraja nedelje ova investicija u potpunosti bude završena na kvalitetan način kao i većina do sada. Do kraja građevinske sezone bit će asfaltirana i ulica Knjaza Miloša, ulica Živojina Nikolića Brke i Prvomajska ulica. Planom za ovu godinu predviđena su i sredstva za uređenje ulice 7. juli, međutim to će najverovatnije biti urađeno u 2019.